dan, braćo i sestrice, 22. decembar, ne 23. decembar, 12 popodne. Šta se radi? Prvo lupite like, share i subscribe, brat ide na odmor. I usput ću da snimim, zato neću da vam kažem dobrodošli u 14. vlog, jer će da bude 14. 15. 16. možda 17. 18. Planiram minimum 3 do 5 vloga da snimim. Gde idem, brad? Idem na Koh Rong, to je ostrvo u Tajlandski zaliv, ali pripada Kambodži. Koh Rong Samoem ima 3 ostrva, ima i više u stvari, ali ta manja su nebitna, koji pripadaju Kambodži. Brat je živeo, brate, na Koh Rong 8 meseci kad je došao. Tamo su snimljeni klipovi, brat moj u Sutomore, onda cela familija, komša, brat moj na pusto ostrvo. To, ta mesta ću da obiđem. Znači, prvi vlog će sigurno da bude, krećem odavde. Putuje se, brate, do Sihanoukville, 515 km, ide se s noćni bus, night bus, to je veoma, brate, popularno ovde jer su putevi veoma loši. Znači, 515 km putujemo 12 sati, od 6 popodne do 6 ujutru. Hoću da vam snimim, znači, prva epizoda će sigurno to da bude. Noćni bus, put do tamo, ferry, od Sihanoukville, ferry, ovaj speedboat, ovaj brzi brodić, ferijem do Koh Ronga. Koh Rong je u stvari, brate, možda, ja bih ga nazvao last hippie standing, znači pravo ostrvo, brate, pravo ostrvo, pravi oni ostrvljeni, i kmeri koji žive tamo, brate, i stranci koji žive tamo, nije toliko, brate, prenapucano ko Tajland, brate, nego tipa ko Tajland pre 30 godine, krajem 90-ih ili početkom 2000-ih. Znači, pičimo na Koh Rong i prva epizoda, kao što sam rekao, night bus, stižemo tamo, odlazimo do mog drugara, odlazimo da se čekiramo u hotel, možda tu pokažem još neke likove i onda ćemo već da vidimo, brate. Ići će se, brate, na jednu, brate, skrivenu plažu, palimo sigurno na vodopade, palimo sigurno, dobiđemo nekoliko plaža i nekoliko mesta, moji prijatelji koji drže, znači idemo na Koh Rong, krećemo. Kasnimo i stigo je ovaj sleeping bus, spavači bus, brate, evo ga. Tu su kreveti, sad ću da vam snimim unutra. 515 km, 12 sati sad palimo. Šta sam hteo da kažem, karta je 15 dolara. I to sam uzeo najgoru kompaniju, brate. Zato što ove bolje kompanije nije bilo mesta, jer je sad ovaj njihov, brate, Božić. I sve je puno, ništa, sad ću da vam snimim unutra, upadamo. I evo ga night bus, evo ih krevetići. Evo ga moj krevetić, sad će bude malo mrak, brate, ali evo ga moj krevetić tu. To je to, brate. Ništa, imaš ove male. Imaš ove male, brate. Male ćebiće. Ja sam poneo i pidžamicu, to ću usput da se rešim. Imaš dva jastukića, brate, za 15 dolara. Imaš punjač iznad, ne znam da li da vam okrenem da vidite. Evo ga punjač. Klimica, to se možda ugasiš, ja to ugasim, brate. Hop. To je to, brate, ništa, snimam ujutru kad se probudimo, ljubi vas, brat, idemo 12 čuki. I za laku noć, brate, za laku noć, lagano simaroni, čebence, brate, ovo u stvari nije čebence, nego čebence, brate, laku noć, braćo.
na pauzu smo, brate, znači smrzavam se u autobus, bukvalno, imam i pidžamice, brate, imam i duksericu i pokrio sam se i smrzavam se, stali smo na pauzu, ima da se jedu samo, brate, avatari, sad ću vam pokažem, bukvalno, evo sad odavde idem. Znači, znaš kad bi je ovde, nikad. Možda pojedem jedan sladoled. I sutra dan, brate, penicilini. Mnogo ladno autobus, brate, ugasio sam klimu iznad mene, a prolazi, brate, kroz dugmići oni što ima za svetlo. I odatle me šiba direktno u vugla. Zlo. Nadam se da ću se uspavam. Ništa, stigli smo, evo, 7 ujutru u Sienokvil. Uzeo sam kartu za Speed Ferry, $25 Speed Ferry koji ide pola sata. Jebe mi usta, to je bilo $10 prošle godine. Ovo, evo smo u Sienokvil. Inače, najsmrdljiviji grad po meni u Kambođi. Pun s Kinezi, brate, Kinezi ovde grade kazina. Pokušavaju da naprave nešto kao Macao. To je to, ništa. Čekamo sad da nas prebace odavde do ferija i onda stižemo na ostrvo. To, stigao sam na pir, evo ga tamo Speed Ferry, odavde se polazi, brate, za ostrvo. Nadam se da možda imam vreme da pustim dron 2-3 minuta čisto da snimim, ako ne, ništa, upadamo na ferry, cepamo na ostrvo. Dobrodošli na Koron, posle koliko, 14-15 sati, nemam pojma ni ja, znaš koliko sam uzbuđen, ne mogu da kažem da se ne osjećam malo kao kući ovde, evo brat je živeo, tu će sutra da vam pokažem, bungalovi su tu u šumicu, idemo da probudimo mog drugara Denija sad, tu pravimo večeras i sutra žurkicu, hotel je tamo gore, to ću sad da prođem da vam pokažem. Ljubi vas, brat, znači probudio sam se, malo pre mi se mnogo spavalo, a iskreno nisi je Nokvil. Su toliko nekulturni tamo što prodaju karte, brate, za ferry, što tuk-tuk driveri su toliko nekulturni, onako, brate, ustao sam, spavao sam 5-6 sati, malo mi digli pritisak, ono, ali, evo ga, Koronče, ovo je, brate, selo, selo se zove, brate, Kotač. Tu je brato Periso i ništa, idemo da budimo Denija, da popijemo pivo, idemo da se čekiramo u hotel, da vidite sobu, ja mislim da ćemo tu otprilike da završimo prvi vlog. Ljubi vas, brat. Ulazim u selo, brate, lagano. Ulazim u selo, sad ćemo, ovamo je hotel. A sad ćemo da banemo do drugara.
Vidi lepoticu ovu, brat. Vidi ovu lepoticu. Sad će da bude dva dana tvrdo, da se malo brat opusti. I onda posle krećemo da snijemo vlogove. Evo ga moj brat. Tu spava majmun. Garantovano. Ali sad će ga izbudimo. Rana vejs. Bitch! Wake up! Beer time! Ovde obitavamo, brate, ali ne mogu da ga probudim. Tu obitavamo, evo je podno, plažica, evo. Runaways. Nego me mrzi gore da se penjem sad kod njega na sprat, preću da odem do hotela. Nego da ga razbudim sad da pijemo pivo. Deni krv ti jebem! Spava, spava, brat. Ništa, garantovano ću da odem sad prvo do hotela. Da se čekiram i uz put da vidim ostale ako su budni. Pa se vraćam posle. Penjem se ovde uz uličicu, brate, baš mi je hotel visoko. Evo ga, tu je blizu. Obično idem kod Bugarina, mog drugara. Sad će svratimo da nas moj rođendan, da mu čestitamo. Ovo. I to je to, nadam se da se čekiram sad. Evo.